slike sad što smo slikali, ja? Srbi iz Bosne. Božićkuju. Vidješ da, šta pa priče ti... Ali nisam tati slike, evo tati gleda slike. A ti da slikaš... Snimaš? A pa snimamo, vidim, imate samo sliku, a ne čujem ton. Pa evo pričam. Dobro, evo gledam neke bubnjare. Evo danas je Božić, 7. januar, Ivici rođendan. Aha. I svi smo se okupili ovde u kući Jovanovića. I ja. Gazaraše. Evo, sad će Milica i mene do dokumenta malo. Koje godište je Ivica? Ivica je 75. I ja da vidim te slike. Januara 75. Pa da. A ti tu najmlađi. Ima gdje slikaš kao dedu sa načari. Pravi si meca. Sad kad staneš pored brata... Ko? Ja sam meca. Ti? Ma ne, to ti tako izgleda kroz taj aparat. On uveličava malo. Dodaje u struku. Dodaje u struku. Da. Evo je Besna. Nisam ja meca, to je Bog da je meca, ja. Evo ga meca, otpliši. Evo ćeš da vidiš mecu otpliši. Evo ti ga meca otpliši. Ako hoćeš mecu da vidiš, to je to. Ja kad umem da zoomiram. Ma nema potrebe da me zoomiraš. Ne tebe, nego sliku. A Bog da? Yes. Ne imam mnogo vremena, ja ponekad uđem pa sve pregledam. Da li se ne mogu da dođe za red? Pa ne može od njega da dođe za red. A višta je se, višta je se. Djeca ne se lazi sa interneta. Evo ova mala kaže, ko da si motor? Evo ovde je ova, ne, ne. Vanja već video igrice, nego ona od Teodora ne može da dođe. Teodora non stop neke video igrice gore. Kada je gore? Milici, dosta si me slikala. Da ti ga isključim. Pa tu gde si ga uključio na to kruglo veliko. Nisam ja uopšte uključio. To kruglo veliko, vidiš da je.